studiju, poštovani gledalci. Evo, slušali smo šta je sve to Jovana pričala i iznosila. Očigledno se poverila pogrešnoj osobi, odnosno Nemanji Gačiću. Da li se sada kaješ? No, naravno da se kajem. Meni je ovo blamno, ovo sad što sam pogledala. Sve ovo i što sam iznela i šta se dogodilo i ovo Janju što je pričao za mene je jezivo kad smo bili u lošim odnosima. Kad je došlo od onoga, kad se sve iza njega saznalo. Kajem se. Blam. Je li te povredila što te Gačić izdao na taj način? Opet je on neko kome si se prvo i poverila što se te teme tiče. Jeste, pa njemu sam se samo i poverila zapravo. Pa znaš kako, iz ove perspektive izdala sam ja njega. Niti on očekivao da ću ja njega izdati, niti sam ja očekivala da će on mene izdati. Jednostavno došlo je do toga i izdali smo jedno drugo. Neko takođe između koga su padale teške reči, a ranije ste se družili, ste ti Bebica. Da, to je tač. Da, taj vaš sukob odjednom, to je počelo zbog Teodore, čini mi se, ali tako? Ne, nije počelo. Toga što si ti verovala da je on i dalje negde okrenut ka Miljani, što se emocije tiče. Ne, nije počeo ovaj sukob oko Teodore, ja to nisam tako shvatila. Bebici definitivno nije odgovaralo to što ja imam da iznesem reči hvale na Miljanin račun, tako da je Bebica rešio nakon tu toga da pravi odnos sa mnom, ko kako sa mnom, ja tako sa njim, nismo u dobrim odnosima, bavio se lažima unutra koju što svako može da se bavi, izmišljao neke stvari o meni, ali po završetku reality me stvarno ne zanima, ponovo kažem, šta ko ima da slaže i izmisli. Veri mi, Mašo, da ja imam mnogo razvijeniju maštu od svih njih zajedno, nego me u životu jako mrzi da lažem, jer me mrzi da pamtim šta sam lagala, pa da ponavljam sve to isto. Ko to onda laže? Bebica? Naravno, Bebica je patološki lažu. Bebica je patološki lažu bio i ostao. Tako da nemam šta tu da komentarišem, osim da nismo u korektnim odnosima. Jel te čudi što su Teodora i on ostali zajedno i nakon izlaska? Ne čudi me uopšte, to je taj neki prvi reality moment posle završetka, vidjet ćemo koliko će sve to da traje i vreme će pokazati. Šta ti misliš, obično si stava da veze danas traju ko jogurt ili misliš da će tako i njihova biti? Ne vidim ih u budućnosti zajedno uopšte. Bebica i Teodora su dva potpuno različita karakterna tipa i što se mene tiče nek svako ostane ceo život zajedno i neko uživa u ljubavi, ali ja tu ne vidim ljubav. Čisto sumnješ? Naravno da sumnjam, s obzirom da znam šta mi je Teodora pričala, na koji način gleda Bebicu i kako je sve to shvatala. Pa na koji je to način? Totalno neozbiljno, Bebica uopšte nije njen tip, a isto tako mi i Bebica rekao da igra reality sa Teodorom. Od dana kada je rekao, da li se tu nešto promenilo? Sećam se da si spominjala u svađi jedne sa njim neki datum koji je on rekao. Da, rekao 25. će sada videti šta znači igrati reality. Tako da, verovatno ćemo videti u nastavku osmice šta će se dešavati po svim tim pitanjima. Dobro, vidjet ćemo, da, gledat ćemo, ima vremena. Opet, mislim, dugo je i leto, ostalo još malo vremena do početka nove sezone, ali svašta može da se izdešava do tada. Za sada cvetaju, za sada su dobri. Imamo još nekoga na telefonskoj vezi, pa hajde da uključimo i vas. Dobro jutro, želimo kome? Dobro jutro.